Zvanično, dobar dan, sa ove pozicije znam da od jutro svi pričaju da li će se rat proširiti na ostatak sveta, kolike će biti razmere sukoba Rusije i Ukrajine, ali mi ćemo se baviti pitanjima koje muče nas ovde u Srbiji. Ja sam Ivonja Fali-Velović i evo o čemu mi danas pričamo. Porodice preminulih pacijenata Niške klinike za neurohirurgiju tvrde da postoji epidemija klostridije. Dolazi do bolničkih infekcija. Da li je to isključivo pitanje higijene u zdravstvenim ustanovama? Da li divlje životinje treba ostavljati u divljini? Jedni obožavaju zoovrt, dok drugi smatraju da nije humano životinje držati u zatočeništvu. Za moje dobro gazi me, robinja sam tvoja, ubi me, prevari me, bol mi stvaraj, ali me nikad ne ostavljaj. Koliko se u popularnim pesmama promovišu poniženje, žena i nasilje? Često se pokrene tema bolničkih infekcija zbog nekog slučaja, kao što je sada u Nišu. Zbog čega uopšte dolazi do zaražavanja u zdravstvenim ustanovama i to baš kod pacijenata koji su imali neku operaciju, to je naša prva tema ovog dana. Najnoviji slučajevi klostridije za koju se sumnja da je odnela nekoliko života krajem prošle godine, zabeleženi su na Niškoj neurohirurgiji. Dok porodice umrlih sumnjaju da su slučajevi povezani i da u kliničkom centru Niš vlada epidemija ove bakterije, nadležni to negiraju. Direktor kliničkog centra Niš, Zoran Perišić, rekao je da zdravstvena inspekcija nije pronašla ništa sporno i da je reč o sporadičnim slučajevima. Kada je reč o klostridiji, najkritičnije je bilo tokom epidemije 2012. i 2013. godine, kada je zbog infekcije u srpskim bolnicama život izgubilo oko 90 ljudi. I sada, dok traje epidemija zbog činjenice da su antibiotici deo protokola za lečenje COVID infekcije, pacijenti su u opasnosti od moguće infekcije ovom bakterijom. Lekari upozoravaju da nisu samo antibiotici glavni krivci za širenje ove infekcije, već i loša higijena u bolnicama, ali i bakterije koje svaki pacijent ima na sebi i u sebi. Da li se situacija u Srbiji razlikuje od svetskog proseka kada pričamo o bolničkim infekcijama? Šta ih uzrokuje i da li uopšte se leče ili su bakterije, virusi i gljivice postali otporniji? O tome razgovaramo sa doktorkom Draganom Mitić-Ćulafić, naučnom saradnicom Biološkog fakulteta u Beogradu, i Teom Ganić, studentkinjom doktorskih studija, koja je istraživač, pripravnik i bavi se upravo ovom temom. Uključit će nam se i Čedomir Milosavljević, advokat iz Jagodine, koji radi na jednom slučaju preminule pacijentkinje. Uključite se i vi, što je zapravo već jedan dogovor, neprećutni, uvek vas pozovemo, da vidimo da li ste imali, ne daj Bože, takve iskustva i da li su bolničke infekcije velika opasnost za pacijente u Srbiji, kako prosto doživljavate tu temu i koliko su česte. Pa možda upravo to koliko su česte, evo možemo sa doktorkom da krenemo od te priče, ne pričamo sad o naravno COVID-u, uglavnom se govori o ovim bakterijama kada govorimo o operacijama i operativnim zahvatima. Doktorka, hvala vam, dobar dan, još jednom zvanično, videli smo se u šminkernici, što ste došli i što ćete nam malo bolje objasniti ovu temu. Dobar dan i hvala na pozivu, pa potrudit ćemo se koliko možemo, naravno. Pa da vam kažem, bolničke infekcije, znači, postoje otkad postoje i bolnice kao institucije za lečenje ljudi, tako da to nije ništa novo i, znači, postoji već jedan dugi niz godina. Koliko su česte, pa pravi podaci o tome u suštini ne postoje. Često postoje, odnosno se ne prijavljuju bolničke infekcije ili su neotkrivene dovoljno, tako da u suštini ne možemo dobiti prave podatke. Precizne podatke, da. Precizne, upravo to. Nažalost, često čujemo tu vrstu iskustva, ali kad uporedimo, mi stalno mislimo mi nešto smo nerazvijeni, očigledno da nije, da. Nismo. Po nekim prisutnim podacima, znači ne negde u razvijenim zemljama, negde od 5 do 10% se javljaju bolničke infekcije. U zemljima koje su slabije razvijene, znači gde je slabija higijena i materijalno stanje, znači ti procenti su mnogo veći, oni su od 10 do 38%, a mi se uklapamo u taj neki svetski trend i kod nas je to negde od 7 do 10%, zavisi opet kako koja klinika da informacije o
pojavi intrahospitalnih infekcija kod njih, znači tu smo, ni bolje ni gori od ostalih. Teja, da. Teja, ono što hoću da pitam, da nam se, šta su zapravo bolničke infekcije, ako bih mogli konkretno da objasnimo, i da li se one, kada to kažemo, događaju samo u bolničkim uslovima ili se oni mogu dogoditi u nekom drugom prostoru? Upravo ta klastridija je jako poznata infekcija, klastridija, pardon, je poznata bakterija koja izaziva infekcije i može napraviti ozbiljne probleme u postoperativnom periodu. Da, pa mislim, bolničke infekcije se zovu zato što uglavnom porijeklo jeste iz bolnica. Uglavnom, ljudi koji provedu 48 sati ili duže potencijalno mogu da zapate tako neku infekciju, ali i nakon otpuštanja tek tada mogu da se razviju simptomi. I do mesec dana, pošto napuste bolnicu, postoji opasnost da se ispolje blaži ili jači simptom. Da, šta je razlog zaražavanja? To evo tebe isto mogu da pitam. Mi imamo sad svoje neke predrasude, pošto smo laici potpuni, pa da li su to bolnički uslovi, da li je to nehigijena, da li su to instrumenti? Što to tako učestalo se desi, a zapravo može da kažem, ponavljam, da napravi veoma ozbiljan problem u postoperativnom periodu? Pa nekako dele da te infekcije mogu da nastanu egzogenim ili endogenim putem. Šta to znači? Upravo htjela da pitam. Da, znači iz spoljašnje sredine. Da li su to pacijenti dodirnuli rukama neku površinu ili je možda od uopšte osoblja koje radi tamo. Naravno, to mogu biti instrumenti koji se koriste, koji ako se prilikom operacije ugrađuju u telo, poput katetera, na primjer. A može biti i endogeni put. Naprimjer, ako je pacijent u bolnici, on uvijek uglavnom ima istoriju neke bolesti. I ako je lečen antibioticima, opet postoji šansa da se, naprimjer, tako neka infekcija... Pričat ćemo o tome, pričat ćemo i o antibioticima, vrlo prisutna tema i način kako mi to sami mislimo da možemo neke stvari da rešimo, ali bih se vratila na ovo bolničko zaražavanje, hajde tako da kažemo. Da li je bilo iskustava u vašoj praksi da zapravo ljudi već sa određenom bakterijom dođu zapravo u bolnicu, ono što ste mogli da čujete od svojih kolega lekara, i da zapravo onda to ne spada u kategoriju bolničkih infekcija, odnosno zaražavanja, mada bi trebalo da se urade svi oni testovi predpripremni pre nego što uđemo u bolnicu? Pa svaki čovek u suštini kada uđe u bolnicu, uđe sa nekom svojom mikrobiotom. Znači, to su bakterije koje se nalaze na telu, u telu, znači koje su normalna neka flora. E sada kada dođe, mislim, ono što je Teja upravo rekla, znači sama u nekim specifičnim uslovima kada opadne imunitet ili se prilikom ugradnje katetera, na primjer, može doći do pojave bakterije, da, na primjer, Escherichia coli u mokrašnoj bešici. Mokrašna bešika koja je sterilna sredina, a koja je inače normalni stanovnik gastrointestinalnog trakta, gde je inače vrlo povoljna za čoveka jer proizvodi određene vitamine, jel? Ali kada se nađe u mokrašnoj bešici, ona postaje izazivač bolesti. E sad, to je često puta udruženo sa ugradnjom katetera, tako da se možemo reći. Ali je čovek sam kao po sebi je izvor jedne infekcije. To je ono što smo hteli da nekako zaključimo, da nije samo, odnosno, ta nehigijena uslovno rečeno, ili bakterija na određenom instrumentu, nečemu što smo dodirnuli ili osoblja, ne mora to samo biti razlog dobijanja infekcije i ulaska bakterije. Nažalost, često kada bi možda tu se uradila neka statistika, u tom stanju budete dobro, a onda ta bakterija svojom nekom dinamikom, koja nam se čini vrlo brzom, napravi mnogo velike probleme i čak često ishod bude smrtni u mnogim slučajevima. Pa da, mislim, bakterije kreću, razmnožavaju se mnogo brže nego što uglavnom ljudi pretpostavljaju. To je negde i 20 minuta njihov životni ciklus da one mogu da se namnože i naprave problem. Kod bakterija one imaju sposobnost da formiraju te takozvane biofilmove koji se dodatno mnogo teže iskorenjuju jer predstavljaju zapravo čitave zajednice, ne samo jedne, nego uglavnom i više različitih vrsta bakterije. Koliko je potrebno vremena da dođe do te epidemije, odnosno samim tim, koliko onda mi imamo vremena, odnosno lekari, da reaguju i da nekako se infekcija povuče?
pa to je malo teško odgovoriti. Možda bi vam, pošto smo mi biolozi, možda bi vam lekari dali bolji odgovor na to, ali vidite, ako u idealnim uslovima, kada bolnička infekcija krene, znači da su bakterije našle neku svoju idealnu nišu gde će krenuti da se razmnožavaju i taj neki vremenski razmak može biti od pola sata do 40 minuta da bakterija se umnoži za taj vremenski period. Tako da to vrlo brzo ide, pogotovo kada imate jedan... To je to, da, to je ono što kaže, pacijent je dobro i odjedan početite, nije dobro, povišena temperatura, s obzirom da to je jedan od znakova. Šta je u suštini bolničke infekcije, ono infekcije koja se pojavi posle 48 do 72 sata u bolnici. Mislim, čovjek dođe bez infekcije i onda se posle toga razboli. I onda posle toga se razboli. E, čuli ste obe u uvodu da ćemo razgovarati sa jednim advokatom, nažalost, pacijentkinja i taj slučaj koji on brani, bori se za prava, nije više sa nama, a razlog može upravo biti bakterija. Advokat Čedomir Milosavljević iz Jagodine će nam se uključiti i već jeste, tu ste sa nama, želimo vam dobar dan i dobrodošlicu u emisiju Mi danas. Bilo bi lepo da je nekim drugim povodom, kako da vam kažem, ali vi zastupate porodicu preminule pacijentkinje Ćuprijske bolnice i taj proces traje već godinama. Ono što se nameće kao pitanje potpuno logično, zašto se tako dugo utvrđuje šta se dogodilo? Možete da nam objasnite malo i sam slučaj, da krenemo od početka, što bi se reklo. Pa, pazite, mogu vam objasniti slučaj. Pacijentkinja koja je posle operacije skočnog zglova dobila infekciju klostridijom je preminula. To je ovo ukratko činjenično stanje šta se tu desa. Problem sa ovim postupkom koji traje već 6 godina je što nam je izuzetno teško da dođemo do dokaza i izuzetno je teško da mi shvatimo šta piše u toj medicinskoj dokumentaciji koja je pratila njeno lečenje. I zbog toga moramo da se oslanjamo u velikoj meri na stručne nalaze lekara, koje takođe malo teže razumemo, što sve prouzrokuje dugačko trajanje postupka. E sad, da je bilo nekih preokreta u ovom, da zvučite mi kao da je bilo preokreta u ovom slučaju, kao da su se možda pisala neka druga rešenja, mislim, to je ono što čitam među redovima, možda grešim, ispravite me. Bilo je preokreta. Kad smo podnosili krivičnu prijavu, mi smo podneli pod pretpostavkom da se pokojna Dragica, ime pacijentkinje koja je preminula, zarazila usled higijene. Prema nekom opštem uverenju, najčešći uzrok infekcije klostridije je nehigijena u bolničkim uslovima. Međutim, kasnije u toku postupka veštačenjima smo utvrdili da je suštinski tu bilo propusta u toku lečenja. Čiji su propusti, to se i dalje utvrđuje u postupku i o tome ne bih mogao bliže da se izjašnjavam. Aha, a šta konkretno zapravo, stičem utisak onda da lekari, evo sad smo baš pričali o tome koliko je potrebno vremena, odnosno ta brza reakcija koliko je važna. Da li to znači da u Dragičinom slučaju lekari nisu primetili infekciju ili su je zanemarili? Pazite, to je sad trenutno u postupku utvrđivanja. Prilikom lečenja klostridije postoje određeni protokoli koji treba da se ispoštuje od strane lekara i ostalog medicinskog osoblja. Mi imamo indicija da ti protokoli nisu ispoštovani i da je to dovelo do jedne ozbiljnije infekcije koja je možda mogla da se blagovremeno ublaži, izleči primjenom pravilne terapije, ali do toga nije došlo. Da li bi Dragica u tom slučaju preživjela ili ne bi, to mi ne možemo znati i trudimo se da od lekara dobijemo mišljenje da li je bilo propusta, čiji su ti propusti bili i kako su oni uticali konkretno na lečenje pokojne Dragice. Da, a i na ovakav ishod, nažalost, smrtni. Gospodine Milosavljeviću, koliko ovakav jedan postupak može da traje i da li uopšte može da zastari? U pitanju je krivični postupak koji se vodi, baš zbog toga što ukoliko lekari to povlače njihovu krivičnu odgovornost, naročito u slučaju kada je došlo do letalnog ishoda. Postupci u svakom slučaju mogu zastariti.
sad zavisi od mnogih činjenica, pre svega od umišljaja i od lekara koji je propustio da primeni adekvatan metod lečenja. Zavisno od njegovog odnosa prema tom delu, zavisi kazna za koju može odgovarati. Zavisno od kazne, zavisi zastarelost. Tako da postoji mogućnost zastarelosti, da li će u konkretnom slučaju doći do toga, to stvarno niko ne može da vam kaže unapred. Koliko traje već šest godina, jel? Šest godina. Šest godina od podnošenja krivične prijave. Da, krivična prijava je podneta februara 2016. sad je februara 2022. Da, prilično sporo, moram da zaključim. A nadamo se da će ovaj slučaj dobiti epilog i da će nekako biti zadovoljena porodica preminule. Hvala vam najlepše što ste nam objasnili kako i u ovom segmentu stvari funkcionišu. Neko za određene stvari, odnosno za svaku stvar lošu koju radi, bi trebalo da snosi odgovornost ukoliko je tako, ukoliko se dokaže da je tako, odnosno da je kriv neko od lekara. Hvala najlepše što ste bili deo emisije Mi danas. Evo, ova priča stiže sa ortopedije iz Niša, ali generalno kažu da, iz Ćuprije, pardon, ali generalno kažu da upravo te bolnice i takođe da su tu vrlo česte infekcije. Zašto i posle ortopedskih zapravo operacija? Pa tim prilikama vrlo često se ugrađuju i proteze razno razne, što takođe predstavlja, osim kao što smo naveli katetera, izuzetno povoljnu površinu. I to su prva mesta koje mogu da se nađu samim tim i zapate infekcije. Tako da nije iznenađujuće da je upravo to oblast gde se javljaju bolničke infekcije. Prvo to, infekcije. Potom urinarne zapravo, da. Naravno, klinike, respiratorne takođe. Mogu da se nađu bukvalno i na ranama otvorenim, porijeklom od opekotina rane, u krvi. Da, da. Mi smo pominjali i viruse, evo i bakterije, ali oni nisu jedini uzročnici bolničkih infekcija. Šta još? Nismo. I da, i gljivične su u porastu, prosto vidimo. Jeste, gljivične su u porastu i tu imamo najčešće mikoze koje nastaju, zazivaju ih upravo gljivice iz rodova Candide, Candida albicans, Cryptococcus, Aspergillus. Međutim, ono što je interesantno, da se u poslednje vreme, pored toga što je povećana ova incidenca pojave infekcije izazvane gljivicama, jeste i to da imamo uslovno rečeno nove rodove koji su počeli da izazivaju mikoze. Šta je to zapravo? Pa to su zapravo rodovi nekada gljivični koji postoje, nisu oni novi, novo napravljeni. Ali su sada prosto u porastu. Ali su sada prosto došli do izražaja, jer da li usled slabijeg imuniteta čovjeka ili usled prevelike upotrebe antibiotika mi remetimo našu floru. To sam upravo da Teo htela da pitam, dobro ste šlagvord, ali Teo, šta se dešava sa upotrebom antibiotika od onoga što nam je prepisano i obaveza zapravo da svaki antibiotik mora biti prepisan od strane lekara, do onoga da imamo sestru, komšinicu u apoteci, ajde nabavi mi, do onoga pa šta je tebi pomoglo, pa evo kao ovo, tu imam nešto u kućnoj apoteci, pa zaista se ide do toga. I ja mislim da mi nekako u nenormalnim količinama, čak su to istraživanja pokazala, pijemo antibiotike, pogotovo to na svoju ruku, a da zapravo uopšte nismo svesni šta time činimo. E sad, ako možete od početka do kraja da nam objasnite kada antibiotik da, kada ne, u kojoj meri i šta je zapravo benefit, a šta loša strana pijenja antibiotika na pamet. Ok, znači antibiotik, otkako je otkriven, on je potpunosti promenio ljude i ljudski život, unapredio ga u svakom smislu. I ne samo ljudi, nego i životinja. I kako je čitava ta industrija krenula da se razvija proizvodnja antibiotika, ljudi su mahom krenuli da koriste bez razmišljanja. Šta to znači? Znači, upravo što ste rekli, upotreba kada ne treba, bez znanja lekara, što je naravno jako opasno. Zbog čega? Antibiotici su tu da su sintetisani tako da ubiju bakteriju tačno ciljenu koju treba. Međutim, tu dolazimo do problema rezistencije na antibiotike, što zapravo predstavlja osobinu bakterije i njihovu mogućnost da se odbrane od tih antibiotika. Odnosno da antibiotik više na njih ne deluje. Ne deluje, naravno.
Kada se previše koriste antibiotici, mi vršimo pritisak na bakterije i one se menjaju, mutiraju vremenom i javlja se, povećava se, ubrzava se rezistencija, pojava rezistencije na različite klase antibiotika. Samim tim nekom neodgovornom upotrebom mi se izlažemo upravo toj opasnosti da naše mikrobiota i generalno infekcije u budućnosti sa kojima možemo da se suočimo i bakterije samim tim budu rezistentne na antibiotike. Da, to je prosto problem, ne samo ovde, bukvalno svetski je problem. Svetski je problem. I globalni problem. Zaista bi svi trebali da znaju i da imaju to neko osnovno obrazovanje u smislu da ne treba tako nešto raditi na svoju ruku, nego isključivo kada doktor propiše određeni antibiotik. Određeni antibiotik, i to je tačno, pošto sad imamo i to kao, imamo ovo kao široko spektra antibiotika koji pokriva sve, pa ćemo onda time da završimo ovaj celu priču. Pa onda zato sad imamo i ovo povezano, antibiotik jeste jedan uz, uvijek kad pijemo antibiotik, pijemo i probiotik, da ne bi došlo upravo do gljivica, a mi imamo nove rodove, odnosno koji su sad izašli u novi plan, to je 1+1=2, mislim kada bi to spojili. Ono što hoću da vas pitam, takođe, osim na antibiotike, stiče se utisak da i na dezinfekciona sredstva smo postali rezistentni, odnosno kao da na njih više naš organizam ne reaguje. Zašto? Jeste, pa imamo, pa da vam kažem, imate bakterije koje bez problema mogu da prežive sterilne uslove, znači upravo u sterilnim rastvorima ili da prežive dezinfekciona sredstva. To su pre svega acinetobakter, pseudomonas, koji su isto pored klostridije vrlo česti izazivači intrahospitalnih infekcija, tako da prosto su se bakterije, kad se vrši takav selektivni pritisak na njih upotrebom upravo antibiotika, između ostalog i dezinficijenasa, mi praktično selektujemo one bakterije koje su rezistentne i dalje se razmnožavaju i šire kroz populaciju. Jeste me dobro razumeli ovo što sam rekla, probiotik i antibiotik uvek zajedno, a nekako povećana zapravo potreba, onda ukoliko to ne koristim, uvek nam preporuče upravo zbog pijenja antibiotika da ne bi došlo do povećanja gljivica u organizmu, tako da to ima jedna veze jedno sa drugim. Gljivice su isto naši normalni stanovnici, neka naša normalna mikroflora. Vi kada koristite antibiotik, vi ćete pobiti ono što želite da ubijete, ali ćete pobiti i dobre bakterije. I zbog toga koje vas praktično štite. Dozvolit ćete razvoj gljivicama i imamo infekciju kao rezultat svega toga. Tako da je vrlo su jednostavni odnosi. Pa da, pa upravo kažem. Da, vrlo jednostavno samo da čujemo i da ne budemo to... I da ih poštujemo. I da ih poštujemo. Upravo tako. Teja, evo sada kad govorimo i o tim propisima i oni su važni, njih treba poštovati. Ali kad govorimo o bakterijama, zašto se izdvaja ova jedna kao ta koja se nekako vodi kao bolnička bakterija? Ima ih još, jel da? Ima ih, poprilično. Poprilično. Da, to i postoje različite kategorije koliko su opasne, odnosno koliko su rezistentne, koliko antibiotici, odnosno, imaju dejstva na njih. Znači, Acinetobacter baumannii u poslednjih 20 godina je izbio na prvo mesto, što je jako kratak vremenski period kad malo razmislimo. Vrlo često ćemo čuti pomenutu klostridiju, onda takođe Staphylococcus aureus, meticilin rezistentan soj, Pseudomonas aeruginosa. To su bakterije koje mi posjedujemo u sebi, je li tako? Ili su one ulaze u nas ili ih zapravo stanje infekcije pobuđuje u nama? Stanje infekcije će definitivno ih pobuditi. Probuditi, da. I aktivirati. Da, prosto one kada se nađu u organizmu, to je njima povoljna sredina. Svi uslovi su im ispunjeni da normalno žive. I tada nastaje problem zapravo. Jasno mi je potpuno. Kako rešiti, da, mi sada zapravo je to jedan veliki izazov, možemo slobodno da zaključimo, jer govorimo o jednoj tendenciji s kraja 20. i ulaskom u 21. vek, upravo svi su upozoravali ne antibiotici u toj meri, ne. Kako mi sad to treba da rešimo i kako se uopšte rešava u budućnosti, to će biti veliko pitanje i za naučnike i za lekare i stručne timove.
radi se na tome. Aha. Uveliko. Dobro, reci nam nešto o tome. Postoje nekoliko ideja sada. Ono što se i dalje koristi su kombinovane terapije, da se više različitih antibiotika koristi, ali se dosta kreće i teži alternativama. Da li će se koristiti neke, na primjer, prirodna jedinjenja. Ne u zamenu toliko antibiotika, koliko kao suplement koji bi mogao da pripomogne. E, vraćamo se mi prirodi, stičem ja utisak, odakle je sve i počelo i kada se budemo vratili onoj punoći, mislim da tek tad možemo reći za sebe da smo zdrav čovek. Na svim nivoima to mislim. Ali dobro, to je neki lep san u svakom slučaju. Ove bakterije se leče, znači kada se otkriju na vreme, one se leče i postoje određene terapije koje pomažu u procesu. Čak i ako smo pacijent koji je smešten u bolnici, kada se ona otkrije na vreme, prosto pričam iz ličnog iskustva od članova svoje porodice, više je antibiotika naravno dato, ali smo prevazišli tešku operaciju srca i sada je sve u redu. Znači nije sve tako crno, hajde da zaključim. Da. Nije, kombinovana terapija je u suštini jedan od pristupa koji se koristi kod bolničkih infekcija i koristi se kombinovana terapija upravo iz razloga velike rezistencije. Jer imamo, upravo ste pitali, bakterija Staphylococcus aureus, koja je u srednjoj klasi, da kažem, izazivača bolničkih infekcija, nam je svuda po koži. Po koži. Da, ali ako se nađe negde u telu, ona može da napravi, da dovede do septičkog šoka, do trovanja krvi i tako dalje. I šta se dešava? Ona se u početku lečila penicilinom, da bi se posle nekih 10 godina razvili prvi sojevi koji su rezistentni na penicilin. Posle toga je uveden meticilin, zato se i zove MRSA, to su ti omraženi MRSA sojevi po bolnicama. To je znači meticilin rezistentan Staphylococcus aureus. U poslednje godine se javlja rezistencija, znači javila se odnosno rezistencija na meticilin, onda je u upotrebu došao vankomicin kao lek izbora. Lek izbora, aha. Znači sada imamo da je na vankomicin, imamo izolovane sojeve, ne znam, u Americi, u Evropi, u Aziji, koji su rezistentni na vankomicin. Koji uopšte ne reaguju, da. Ne reaguju na vankomicin, pa imaju kombinovanu terapiju. Znači vankomicin i vampicin, to je terapija koja za sada deluje. Međutim, pitanje je kada će oni potpuno postati rezistentni na vankomicin. Da, kao stvar trenutka, tako deluje. Upravo tako. I ono što je interesantno, recimo nama je interesantno, da su kod svih tih sojeva, dakle god da su izolovani, primećen samo zadebljali ćelijski zid. Time se bakterija štiti, u stvari od delovanja i bukvalno ista mutacija nađena kod svih tih istih sojeva. Kako su pametne te bakterije, mislim, jako inteligentne. Bakterije vrebaju i tamo gde se najmanje nadamo. Medicinski radnici savetuju i otkrili su nam mesta na koje bi trebalo da obratimo pažnju. Evo upravo ovo o čemu ste vi malo čas govorili. Rukohvati, mobilni telefoni, gelender i sve ono što najčešće dodirujemo su potencijalni izvor bakterija. Lekari kažu da je najefektnija preventiva u zaštiti od bolesti često pranje ruku. Ključevi od stana, ključevi od auta, ulazna vrata, kvake, razni rukohvati, vrata, eto, pomenuta od frižidera, jako su bitna, znači frižider, ne samo vrata, nego unutrašnjost frižidera treba često dezinfikovati. Ove površine na kojima seckamo meso ili povrće treba ne samo oprati, nego i dezinfikovati i da napomenem ono pravilo da imamo jednu površinu za seckanje za meso, a drugo za povrće, to ne treba mešati. Veoma je važna dezinfekcija površina, naročito pranje dečijih igračaka i to u veš mašinama. Bakterije mogu uzrokovati razne bolesti. Da, moraš ruke često prati, nemoj nadate na to, pominje mati. To je kao jedna matrica koju smo učili, naravno, ali i koju smo nekako i pratili dok smo bili mali, ali stičem utisak da se ta lepa navika gubi u nekoj brzini ili je to ovlaš oprane ruke. Šta zaista stvarno, mi i tu kao da nismo osvešćeni, šta se nalazi na površini naših dlanova u svakom trenutku? Šta kažete, doktorka? Pa imamo bezbroj bakterija, kao sam vam već rekla, mislim, procenjuje se otprilike da je odnos bakterija i odnos ljudskih ćelija sada po nekim najnovijim istraživanjima, nekada je taj odnos bio recimo 10 bakterija i jedna ljudska ćelija. Međutim, ne, danas smo se sveli sad na otprilike nešto malo više od jedne bakterije na jednu ljudsku ćeliju. Tako da ih stvarno imamo puno
i na rukama, i na koži, svuda su nam, mislim, i one jesu nama korisne u suštini. Da, one nas negde, da. Štite nas, ali moramo da vodimo računa upravo o higijeni, o... Da, mislim i tu prava mera i balans također ponekad i preterano nije dobro. I preterano nije dobro, ali mislim da sad nam se malo ta učestalija navika pranja ruku vratila za vreme COVID-a, da smo tu, nažalost, eto tako mora nešto da se desi da bismo se na tu temu osvestili. Vrebaju se svi u stranu, evo sad smo čuli od vaših kolega gde se one mogu naći, pa je doktorka rekla pa mi bakterije držimo u frižideru, inače, pa da, pa jeste. Ima ih, mislim, tako da u suštini one sasvim lepo podnose te temperature od 4 stepene koliko je u frižideru. One se ne dele, što nama, recimo, za naše istraživačke svrhe i treba da se ne dele, ali da opstanu takve kakve su, tako ih čuvamo. Te, kada pričamo o bolnicama, gde je veći problem? U dijagnostičkim ili operativnim, hajde da kažemo, salama ili procedurama uopšte, a i mestima gde se to obavlja? Pa... Tačno da vam kažem, ne bi umela, ali definitivno postoji opasnost i u jednim i u drugim slučajevima. Znači, operacione sale, naravno da su sterilne i sve mora da bude sterilno, ali opet... Dogodi se. Da, dešava se da dođe do infekcija. Prilikom dijagnostike je naravno jako bitno da se tačno odredi tačna vrsta, što opet može da... ili da reši problem, ili da napravi još veći. Tako da, tu je negde. I brza reakcija, nekako to mislim da je najbitnije, nikako ne zapostavljanje ni pacijenta u trenutku kada se prosto vidi da temperatura raste. Kažu da je to jedan onako alarm koji se uključuje posle operacije kada bi sve trebalo da bude u nekom stanju mirovanja. Evo, sad... Dok ste jutro sprali zube, sigurno niste razmišljali o tome na koji način ste oprali četkicu i šta se zapravo na vašoj četkici sve nalazi, da tamo trenutno živi više od 10 miliona bakterija, verovali vi ili ne, i da su neke od njih čak i fekalne. Šta se dešava sa ostalim predmetima koje svakodnevno koristimo, koliko na njima ima bakterije koje u svakom trenutku mogu da nas napadnu? E pa to će nam reći naša draga Danica koja to proverava u jednoj laboratoriji, znači na licu mesta. Danice, koliko bakterije ima na tvom mobilnom telefonu? Brzo! Koje naravno ne ispuštaš iz ruke, ne samo nego zbog posla. Upravo tako, Ivon, telefon je nama u rukama non-stop i uvek smo povezani telefonom, a ukoliko bismo sad uzeli mobilni telefon i sa njega uzeli uzorak i onda poslali taj uzorak negde na ispitivanje, mi bismo saznali da na našem mobilnom telefonu postoji 14% više bakterija nego na jednoj WC šolji. Inače, ovakva istraživanja se ne rade u komercijalne svrhe, već samo u istraživačke svrhe, ali i sa nama o ovim istraživanjima govori dr. Nikola Spasojević. Dobar dan. Šta kažete? Ovde imamo mobilni telefon, imamo papirni novac, imamo ovakav novac, imamo četkicu za zube. Gde najviše ima bakterija? Dobar dan. Pa ubedljivo za sada najviše bakterija ima na mobilnim telefonima koji su neprestano u rukama ljudi. Ljudi nose mobilne telefone i u toaleti, naravno svuda sa sobom, retko kada ih dezinfikuju, retko kada ih koriste nakon što operu ruke i retko ko vodi računa zapravo o tome koliko zapravo patogena imamo na mobilnim telefonima. Kao što rekoh, veoma prljav, kako se zove, predmet. Naprimer, pronađeno je u literaturi da postoji veoma veliki broj patogena na njima. Najveći broj tih patogena kod ljudi ne izaziva bolesti, ali može ugroziti, na primer, ljude sa slabijim imunitetom. Nakon toga, najviše bakterije ima na novcu. Novčanice generalno se ne prave, na primjer, od novca koji je, odnosno od papira koji je od celuloze, već od pamuka i lana.
To je generalno veoma porazan materijal u kom se mogu zadržati bakterije, ali sam po sebi nije veoma pogodan za njihovo razmnožavanje i njihov rast. Na primjer, kada bismo mi sada koristimo ovaj novac i plaćamo nešto, da li znači da svaki put kada koristimo novac, da li onda uvek treba da posle toga odemo i operemo ruke ili ih nekako dezinfikujemo? Apsolutno da, zato što se na njima nalazi veliki broj bakterija koje se mogu naći na koži osoba. Kao što rekao, isto važi i za telefon, da te bakterije uglavnom ne izazivaju bolesti, ali se u nekim slučajima mogu naći patogeni koji mogu izazvati bolest. Na četkici za zube postoji različite fekalne bakterije. Kako dolaze one na četkicu za zube i šta onda da radimo? Kako ne možemo četkicu za zube samo oprati? Fekalne bakterije su posebna priča kada govorimo o četkici za zube. U celom digestivnom traktu čoveka postoje te bakterije i svakom upotrebom sve ih je više na četkici za zube. Naravno, različite četkice za zube se prave od različitih materijala. Ti materijali sami po sebi imaju karakteristike koje mogu biti antibakterijske i onda na osnovu toga različiti proizvođači četkice za zube i sami naznače to koliko dugo ta četkica za zube treba da se koristi. Ukoliko se vlakna, na primjer, same četkice oštete više, onda bi trebalo da se četkica ranije promeni. Takođe, četkica za zube može biti uzročnik još većeg broja različitih bolesti zuba ili gingiva i u tom kontekstu sama četkica za zube isto treba da se dezinfikuje, barem nakon svake upotrebe. Takođe, ono što je bitno verovatno napomenuti jeste to da četkicu za zube treba skloniti što dalje od WC šolje iz razloga što svaki put kada se pusti voda, naravno ljudi to ne vide, podigne se ogroman aerosol koji je pun bakterija fekalnog porekla i to je ono što se takođe može naći na... Ako nosimo telefon sa nama u kupatilo, koliko je to opasno? Savetujem da se telefon u kupatilu ne koristi. Ako barem koriste telefon da operu ruke, dezinfikuju telefon i ponovo operu ruke, jer svakako će te bakterije doći na površinu telefona. Koliko puta često, odnosno koliko često treba da dezinfikujemo naš mobilni telefon? Pa trebalo bi minimum jednom dnevno, ali svaki dan. Svaki dan, da. Rade to ljudi? Pa ima dosta ljudi koji više puta dnevno dezinfikuju telefone. Hvala vam mnogo, Nikola. Ivon, čuli smo, ja ću svakako prvu stvar koju ću uraditi kad završim ovo uključenje jeste dezinfikovaću svoj mobilni telefon, a nadam se i ti. Koliko si se smorila, ali mislim to je realnost, ali ovako kada se nekako raščuni, onda postanemo svesni da živimo, ali ima i benefita, nije samo loša strana bakterije, ona nas i čuvaju od mnogih oboljenja. Ali okej, idi sad dezinfikuj svoj mobilni telefon i pozdravi doktora, hvala ti na ovom uključenju. Da, malo su nam i prilazili sad ovde kolege dok je Danica govorila i... Ono što ja negde znam, intuitivno osjećam, čak sam taj podatak negde i čula, doktorka, da jedan od kao ne najvećih zagađivača, da kažemo, nego mesto gde se sakuplja i pravi jedan dobru žurku ova ekipa bakterije su zapravo sunđeri kojima svakodnevno peremo sudove. Šta se tu dešava? Jer to njima savršeno, mislim, nekako mokro, toplo. Jeste, znači uvijek imate ostatke hrane, uvijek imate, znači idealne uslove imate za razvoj različitih vrsta bakterije na sunđeru i po nekoj preporuci trebalo bi sunđer za pranje sudova menjati svakodnevno. Svakodnevno, da, bukvalno, da. Evo, kolega pita, pa je li vi to činite? Vi ste rekli da, trudim se zaista da činim, ako ne baš svakog, ali bar u nekom razmaku od 3 dana, jer zaista znate šta se onda tamo dešava. Koja su to još problematična mesta? Evo sad i doktorka, takođe dok je Danica razgovarala, svi kad smo rekli kao fekalne bakterije na četkice za zube, nije nam baš bio jasan taj put. Šta ste rekli, doktorka? Nisu to baš... Nisu to, da, da, da. Dobro. Generalno, enterobakterije su bakterije koje žive u našim crevima uglavnom i one se
fekalnim putem izbacuju iz organizma. Znači, to je ono što mi zovemo koliformnim ili fekalnim bakterijama. Upravo preko broja, recimo, tih bakterija se u prirodi određuje količina fekalnog zagađenja, na primjer, u nekoj sredini. Tako da, to su, mislim, tako da malo taj izraz fekalne bakterije... Malo da, ne stvara nam lepo sliku, nije bukvalno, taj prenos, kako bih rekla, i taj put. Šta je još problematično, osim mobilnog telefona, na čemu se insistiralo u priči, onda bismo mogli tu da pridodamo i zapravo daljinske upravljače, koje uglavnom kad smo kod kuće ne ispuštamo iz ruku, i što je poražavajuće, naravno, i sve te stvari sa kojim smo nekako u svakodnevnom kontaktu. Da, znači, zaista rađena su brojna istraživanja gde to u kućnim uslovima možemo da dođemo u susret s bakterijama. Neverovatno mnogo ih ima generalno u ženskim tašnama, znači ključevi, novac, novčani, kartice, izvor, bakterija isto. Takođe, to su kvake, sve što često dodirnemo, to je. Treba voditi računa dosta o radnim površinama u kuhinji. Prosto, s obzirom da je... Stalno, da. Da, nekako i sunđerom se dešava da ljudi obrišu radne površine, što je... Da, koleginica vaše Sremske Mitrovice isto je rekla, obavezno tu gde se priprema hrana, čak odvojnim nožem seći povrće, a od drugim nožem seći meso. Postoji razlog za to, verovatno. Da, imate bakterije, listerije, ako se može naći u mesu, mislim, prenesete je na... Salmonela, da. Evo, ja sam iskoristila priliku da pogledate jednu moju ranu koja je za gledalce nevidljiva. Ona je tanka i kako to vama izgleda, bolna je, moram priznati, sad bez sve šale, i htela sam stvarno da se obratim lekaru, ali evo koristim priliku. Nastala je od pločice. Pa, ono što je bitno jeste da ne deluje zagnojeno. Znači, da ima bukvalno da otekne ili da ima belo ovako sa strane, faktički gnoj da se vidi. To je sve čisto. Dobro. Ono što je dobro, često 3% hidrogenom isprati i ostaviti da se osuši. I bez antibiotika. I bez antibiotika. Ili eventualno bivacinom, mislim, ovim prahom može se posuti takva rana. Znate šta još možete da uradite? Ono što ja stvarno imam želju da istaknem, kad smo pričali o alternativnim načinima lečenja bakterija, ono što čime se naša katedra za mikrobiologiju bavi, jeste ispitivanje efekta ekstrakata, različitih biljnih ekstrakata. Mi to radimo već neke 30 godina. I mogu da vam kažem da imamo vrlo lepe rezultate sa tim i vrlo radove koji su publikovani u časopisima sa visokim impact faktorom, i da mi imamo veoma dobre antimikrobne efekte upravo koristeći različite biljne ekstrakte. Tako da je to jedna... Gde mi to možemo da saznamo, na koji način da se informišemo? Mislim, jel se ti biljni ekstrati već nalaze u prodaji, kako bih rekla, a ne stavljajući ovo sad u komercijalni segment, već zaista nas zanima. Ne, pa imate, sad ne znam, ono što mi pokušavamo jeste da stvarno podignemo na jedan stvarno malo viši nivo i da se prosto smanji upotreba antibiotika, jer ako ovako nastavimo, mi ćemo kad doći u situaciju one post-antibiotske ere, odnosno da će i najmanja infekcija može biti fatalna, znači da bakterije više neće reagovati ni na što. Tako da već, znate, prvi put se dešava da Svetska zdravstvena organizacija izdaje saopštenje gde se traži urgentno da se nađu novi antimikrobni lekovi protiv određenih bakterija. Oni su napravili određenu kategorizaciju i recimo upravo ova jacinetobakter spada u tu prvu kategoriju. Veoma otpornih bakterija za koje pravi velike komplikacije sa fatalnim ishodom, a da je rezistentan na veliki broj antibiotika. Upravo je to naš cilj, da probamo da zamenimo malo te antibiotike sa nekim supstancama koje se nalaze svuda oko nas. Jer ako se setite, nekada su i stari Egipćani i Kinezi jeli iskustveno buđav hleb da bi se zaštitili. To je bio penicilin, a nisu ni znali. A nisu ni znali. Evo sam kraj, upravo kada su rane u pitanju ili ta povređivanja, da li tako bakterija može da uđe u naš organizam? Da. Može. Mislim, to može da dovede do komplikacije i većih i jačih infekcija. Da. Znači da ako osetimo, je li to ono kao treba da osetimo temperaturu, mučninu, ili je dovoljno neko pulsiranje, crvenilo, bol, je li to prvo, ili temperatura ipak neka odrednica da nešto nije u redu, da se infekcija dešava? Pa
čim primetite promenu na bilo kakvoj rani, treba reagovati odmah da ne bi došlo do temperature. Dobro. Dobro. Hvala veliko. I sad bih imala 1000 pitanja, znate, kad vam dođu to kao i lekari i stručnjaci, onda uvek to koristite. Ali evo da vidimo šta su gledaoci rekli i šta misle. 65% vas smatra da je to problem kome treba ozbiljnije pristupiti, dok 35% se vas izjasnio da bolničke infekcije nisu prisutne u meri koja bi trebala da nas zabrine. Pa to je ta neka sredina, možemo da zaključimo. Naravno da može bolje da se radi na tome, a ponekad postoji ovo što ste rekli iz slučajevi gde prosto ni lekar ne može ništa da učini. Da uradi, da. Da. Kaži. Pa, prosto smatram da treba definitivno ozbiljnije pristupiti. Stvarno slažem se. Ozbiljnije pristupiti, da. Koliko god delovalo možda mnogima neozbiljno trenutno, vrlo brzo može postane izuzetno ozbiljno. I zaista mislim na vreme. Da, na vreme, evo, krenuti. Svetska organizacija izdala ovo da. Upozorenje, mislim upozorenje i poziv, a evo i mi pozivamo naravno da vodimo računa i o higijeni i uopšte da se smanji taj broj bakterije koliko god je moguće i ulaska u naš organizam. Hvala vam što ste bile gošće današnjeg izdanja emisije Mi hvala danas vam. I dosta toga novog smo saznali i to nam je želja zapravo svakog dana na svaku temu. Sa bakterija, virusa i gljivica prelazimo na životinje. Jedni obožavaju zovrtove, drugi ih posećuju, ali mi je žao životinja, dok su treći, poput mene, potpuno protiv, kako to često kažu, jer nekako ta mesta smatraju jednom vrstom zatočeništva za životinje. U svijetu trenutno postoji oko 10.000 zooloških vrtova koji ispunjavaju savremene standarde, što znači da oni nisu samo ustanove u kojima su životinje u službi zabave posetilaca, već da imaju dodatnu korist za čitavu zajednicu. Zoološki vrtovi obogaćuju turističku ponudu grada, privlačeći veći broj posetilaca, podržavaju obrazovanje, naučni razvoj i očuvanje retkih životinskih vrsta. S druge strane, Udruženja za zaštitu životinja smatraju da se edukativna funkcija zoovrtova svodi na posmatranje životinja kao muzejskih eksponata, gde se u stvari ne vidi karakteristično ponašanje neke vrste u prirodnom staništu. Ističu da zoovrtovi od osnivanja do danas nisu promenili svoj koncept, kao i da se nedovoljno razmišlja o dobrobiti životinja koje u betonskim prostorima provedu decenije. Srbija ima 4 zoološka vrta, u Beogradu, na Paliću, u Jagodini i u Boru. Treba li divlje životinje ostaviti u divljini? Da li su zoovrtovi humano okruženje za njih? O tome danas razgovaram sa Jelenom Ilić iz organizacije Orka i sa Srboljubom Aleksićem, direktorom Beogradskog zoološkog vrta. Uključite se i vi, da li volite da idete u zoovrt? I malo da vas čujemo ovog popodneva. Dobar dan, hvala vam što ste tu. Ja skoro da sam jasno iznala svoj stav već na samom početku, ali ja pretpostavljam da ipak postoje i situacije i opravdani razlozi kada životinje moraju da se sklone iz tog svog prirodnog bivstvovanja i mesta odakle jesu, pa makar to bila i daleka Afrika, i da onda ljudi treba da brinu o njima. Evo, kakav je vaš stav? Možemo o tome da krenemo. Vi ste naravno ispred Udruženja za zaštitu životinja. Jel su zoološki vrtovi dobra mesta za životinje i kada je to opravdano? Postoje situacije kada je u principu opravdano držati životinje u zoološkim vrtovima. To su isključivo ukoliko takvi zoološki vrtovi imaju ulogu biološkog obrazovanja čoveka i ukoliko imaju ulogu zaštite, odnosno očuvanja vrsta. Međutim, da kažem, te dve funkcije zoovrta koje bi trebalo da budu primarne funkcije zoovrta su vrlo često samo deklarativne i one prosto u praksi nisu uvek takve. U nekim zoološkim vrtovima je konstrukcija samog zoovrta takva da ona onemogućava da se te dve funkcije u suštini ispolje. I to je, nažalost, slučaj sa zoološkim vrtovima koje mi imamo u Srbiji. Oni ne pripadaju porodici modernih zoovrtova, oni više pripadaju nekoj staroj porodici tih viktorijanskih, mi ih tako, da kažem, nazivamo zooloških vrtova, koji prosto samom svojom konstrukcijom, tim žicom, betonom, jednostavno
onemogućavaju da posetioci zaista, osim da kažem nekog fizičkog izgleda životinja, zaista vide kako se ta životinja ponaša u prirodi, odnose koje ona ostvaruje sa svojom grupom, porodicom, drugim životinjama iste vrste i da kažem to su neke negativne posledice ovakvih žrtva kakve mi imamo. Ali se ispunjava ovaj deo koji zapravo na male ljude uglavnom upoznaje se izgledom životinje na tom mestu. Što je najčešće ideja, sad ne znam koliko postoji ta zabrana davanja kokice i to je meni isto bude strašno iritantno kao da smo u nekom cirkusu pa sad da li će pojesti, da li neće i to mislim da negde je to i zabranjeno prosto i piše. Srboljube, kad ste došli na poziciju, ja vas nisam upoznala. Evo sad po prvi put kad ste došli na poziciju direktora Beogradskog zoološkog vrta, kakav je vaš bio stav uopšte? Da li ste to smatrali zatočeništvom, da li ste videli određene probleme o kojima Jelena govori da bi to prosto trebalo uraditi drugačije? Bila mi je surova ona scena kada je beli medved, zato što mu je tu bilo tesno ili prosto nije bio dobar, to nije u vaše vreme, jeste. Zapravo imao te ljubičaste, kao da su mu ostali ožiljci od udaranja glavom u rešetke. A to nije u moje vreme. Nije vaše vreme, pa ja se sećam. Tako da bilo i tih nemilih scena i ne baš, tako to je neko vreme između, prosto kao da u tom periodu niko nije ni vodio računa o zoološkom vrtu. Sada su stvari, to je utisak i evo kolega, kada smo se pripremali za ovu priču, idu na bolje. Šta je vaša ideja? Kako treba da izgleda Beogradski zoološki vrt? Pa pre svega, hteo bih da napomenem jednu stvar u vezi ovog uvoda koji ste napravili, a to je to uzimanje životinje iz prirode i slično. Zoološki vrtovi nigde u svetu, odnosno makar u ovim, da kažem, civilizovanijim, odnosno razvijenijim zemljama, nemaju pravo uzimanja nikakvih životinja iz prirode. Znači sve životinje koje borave u zoološkom vrtu su ili rođene u zoološkim vrtovima ili u nekim drugim rezervatima. Iz prirode se dobijaju samo životinje koje su povređene, koje su kod nas na oporavku. Na to sam i mislila. Mi recimo, samo prošle godine smo preko 300 ptica vratili u prirodu koje smo oporavili kod nas u saradnji sa Zavodom za zaštitu prirode. Što se tiče razvoja, što ste me pitali, nekog budućeg zoološkog vrta, Zoovrt dosta radi na tome poslednjih godina. Radio je on i nekada, ali jednostavno drugačiji su bili uslovi držanja, kao što je gospođa rekla. Vrtovi su nekad predstavljali taj viktorijanski stil, odnosno vi ste u vrtu išli samo da vidite životinju u nekim malim kavezima, što više nije slučaj. Mi smo pre svega malo smanjili broj jedinki u vrtu i proširujemo njihove prostore kako bi pokušali da koliko god je moguće simuliramo što bolje, što prirodnije uslove za njih. Edukativna uloga vrta je izuzetno važna i to je ono na čemu se insistira svuda u Evropi i u svetu. Mi smo kandidati za članstvo za Evropsku asocijaciju za vrtova koja izuzetno potencira te stvari. Tako da pravimo, u procesu smo pravljenja programa edukacije, znate šta, kod nas u krajnjoj liniji studenti biologije i veterine imaju praksu, edukuju se, jer vi nemate u Srbiji instituciju osim zoološkog vrta, odnosno zoloških vrtova, ali ajde Beogradskog kao jedno koji najduže funkcioniše, gde možete saznati od ljudi koji konkretno to rade, bilo što o divljim životinjama u praksi, ni na jednom drugom mestu. Tako da uloga vrtova je postala višestruka, znači apsolutno više nije samo jedno šetanje i gledanje životinja, već mora da ima mnogo, mnogo različitih stvari na kojima se radi. Mi učestvujemo u nekoliko programa zaštite i na domaćem, odnosno na nivou države naše, na evropskom nivou smo u programu zaštite Orlova Bradana. Mi smo bili prvi primer ex situ zaštite beloglavog supa, tako da uključujemo se, to je jedan proces koji naravno mora da traje, ali s druge strane moraju i ljudi da prepoznaju da vrt više nije samo šetanje, kao što ste rekli, davanje kokica, što naravno ne podržavamo, odnosno i čak i vrlo često pominjemo i apelujemo da se to ne radi. Široko je polje, nisu vrtovi više ono što su bili i mislim da imaju značajnu ulogu, čak imate i nekih vrtova velikih značajnih koji imaju vrste životinja koje su izumrle potpuno u prirodi, a
A tu su na tom mestu, da, postoji i ta, naravno, uloga. Šta bi moglo da se, Jelena, evo, učini, zaista, evo, sad i u ovom prostoru, pretpostavljam da Orka, naravno, tu je dosta mladog sveta udruženo, pa i urbanista i arhitekata, i prosto kada se razgovara o određenom problemu, onda razmišljate kako ćete to da rešite i kada su eventualno kućice za pse u pitanju i tako dalje. Sad, kad govorimo o tog vitorijanskom pristupu, možda malim još uvek prostorima, šta vi vidite kao te neuralgične, odnosno problematične tačke konkretno Beogradskog zoološkog vrta? Pa, znate šta, u principu nesporno je da se tokom godina radilo na unapređenju pojedinačnih volijera za životinje, prostora za životinje. Međutim, naš stav je to jednostavno iz fizičkih razloga nije moguće uraditi na Kalemegdanu. Jednostavno nije moguće obezbediti adekvatne uslove po onim standardima koje propisuju svetske asocijacije zoovrtova da, kako se zove, se prosto obezbede dovoljno dobri uslovi za većinu vrsta koje danas tamo borave. I to je razlog zašto mi u suštini zagovaramo izmeštanje zoovrta na neku adekvatniju lokaciju. Koja bi to bila adekvatna lokacija? To je pitanje na koje treba da odgovori u suštini urbanisti, na koje treba u suštini da odgovori jedan stručni tim u koji bi trebalo da bude uključena i uprava vrta, i organizacije, i stručnjaci, i to i međunarodni i domaći stručnjaci, koji bi trebalo zajedno zaista da se zapitaju kakav zoološki vrt treba Beogradu i kakav zoološki vrt treba građanima i kakav zoološki vrt treba životinjama. I da onda se nađe odgovor... Pa prvenstveno čini se životinjama, apsolutno, pa onda dalje, da onda mi možemo da uživamo njima, da učimo od njih i da ih čuvamo. Tako je. Jer, samo još to da kažem, ono što smo pričali, vi sada imate tu situaciju da zbog tih uslova koji su takvi kakvi jesu, fizički smo ograničeni prostorom, ljudi ne mogu da kažem, dobijaju čak i pogrešnu informaciju, tu edukativnu informaciju o tome kako životinja treba da izgleda i da se ponaša. I naročito da se ponaša, jer, da kažem, dolazi do tih poremećaja u ponašanju usled tog dugotrajnog stresa na koje životinje ne mogu da se prilagode. Adaptiraju, da. Vi imate ozbiljan tim i nekako, kažem, vi ste svojom energijom i nekako sagledavanjem onoga što jesu problemi zoološkog vrta, zaista onako uložite napor i trud sa svojim timom da menjate sad koliko to, naravno, i finansije dozvoljavaju i uopšte mogućnost, ali postoji ova ideja i kako vi to vidite, i neophodnost možda i tako mogu da kažem izmeštanja zoološkog vrta. Je se priča o tome uopšte u gradu? Pa, u principu ne nešto na nekom ozbiljnom nivou, niti je to, da kažem, pitanje za nas u principu. Mi radimo sa onim što imamo i pokušavamo da od ovog prostora koji imamo, napravite najbolji. Napravimo najbolje što možemo. Ne bih se skroz složio da vrt treba potpuno izmestiti, možda ga reorganizovati u nekoj drugačijoj formi ovde u centru grada. Naravno, zašto ne napraviti još jedan veliki vrt, kao što mnogi veći gradovi imaju van grada velike vrtove, stare gradske vrtove koje su preuredili kako treba, i mi dosta radimo na tome da vrt ispuni sve uslove koje propisuje pre svega Evropska asocijacija za vrtove, jer mi generalno skoro svaki projekat koji radimo novi usaglašavamo sa njihovim propisima, a ne sa našom legislativom koja je još uvek dosta, da kažem, komotnija nego evropska. Da, mnogo su manje zahtevni ti uslovi. Ali svakako će to sačekati u nekom narednom periodu. Tako da, mislim da vrt ide u jednom dobrom pravcu, mislim da za sada ne znam koji je to prioritet, to je odluka koja mora biti unesena. Ako vi hoćete praviti novi zoološki vrt, to je jedna jako skupa i jako zahtevna investicija. S obzirom da grad Beograd ili država Srbije imaju toliko nekih drugih prioritetnijih stvari, čini mi se, ne znam koliko je realno da se sad ulazi u to, ali nikad se ne zna. Sve je to stvar neke odluke na nekom višem nivou, gde smo mi spremni da pružimo kakvu god pomoć konsultativnu u smislu, jer mi smo ipak institucije koja 85 godina radi to, i mislim da smo možda i najrelevantniji, bez namere da bilo koga drugog ni podaštavam, nego samo iz razloga što jednostavno imamo iskustvo, imamo odlične kontakte sa drugim zoološkim vrtovima. Ja sam mnogo zooloških vrtova obišao i u Evropi i u svetu, i razgovarao sam sa ljudima, sa kolegama, sa našim partnerima iz EAZE, koja isto vrlo aktivno učestvuje, evo,
baš sam danas imao neki kontakt s našim mentorom koji nam je dodeljen od strane AZE kao članu koji treba da bude priključen u narednim godinama, tako da to je veliki proces i veliki posao. Da. Nemamo mi ništa protiv toga, naravno, ali... Ali dobro, hajde da ovo što imamo, da učinimo što bolji mestom za život. Da. Ono što se stiče se utisak često dešava jeste da mame odbacuju svoje mladunce u uslovima zoološkog vrta. Jer to inače se dešava i u prirodi ili ipak postoje razlozi za to zato što su u okruženju u kom jesu. To se dešava i u prirodi. U principu, mi nemamo neke sad stručne podatke da je boravak u zoovrtovima sad baš specijalno vezan za to odbacivanje. Tako da, da kažem, tu ne bih mogla da ulazim dublje u neku stručnu priču. Ali ono što je, da kažem, činjenica je da kažem, što bolje uslove mi tim životinjama obezbedimo, to je manja šansa da se takve stvari i desi. I opet kažem, to je zaista za dobar deo vrsta jako teško obezbediti u ovim uslovima kakvim mi trenutno imamo na raspolaganju. I to je razlog zašto bi to dalo promeniti. Evo sad ćemo da pogledamo jednu priču, odlazimo iz Beograda do Subotice. U slučaju u Subotičkom zoovrtu još uvek je aktuelan. Nadležna inspekcija i dalje utvrđuje zbog čega je uginulo 5 lavića za manje od 48 sati i da li je to bila ljudska greška. Nepromišljena namera timaritelja koštala je života laviće rođene 16. julskog jutra u Subotičkom zoovrtu. Pod pretpostavkom da je njihov opstanak ugrožen i da ih majka Kijara ne prihvata, izneseni su iz volijere čime je napravljena kobna greška. Kad su mi javili i direktor mi je javio da dođe pogledaj šta ovi rade unutra, ja sam došao, već 3 lavića je bilo napoje izvedeno, pitam gde je četvrti, kaže to nismo izveli. Od 3, 2 uopšte nije bilo slaba. Treća je bilo stvarno slabija, ali ovi drugi dva normalne veličine, normalne težine i nikakvih problema nije bilo sa njima. Na zahtev veterinara i tadašnjeg direktora mladunci su vraćeni lavici, budući da zoovrt nema uslova da trajno veštački othranjuje one koje odbaci čopor, niti bi ih čopor prihvatio kada stasaju. Sljedećeg jutra oni već nisu pronađeni. Dakle, veterinar je u nedelju, 18. jula, mogao samo da konstatuje činjenicu smrti, obzirom da jednostavno prirodnom selekcijom nismo sigurni tačno kojim redosledom, ali oni su svi eliminisani i prosto usledilo je ono ponašanje koje je svojstveno mačkama, to je da su one pojele te mladunce. Kijara je prvorotka, omacila ih je petor, od kojih je jedno rođeno mrtvo, ostatak legla je skončao na tragičan način, što je za sve, kažu, bila neprijatna lekcija. Nisu smeli uopšte da diraju ti lavići. Možda bi jedan ili dva bi bilo još živi. Ali, nažalost, nemamo ni jednog. To se desilo tako. Učili smo od toga. Vajda i naši radnici su učili od toga i više se to neće da se desilo. Kako bi izbjegli ponovni scenariju ili eutanaziju mladunaca, koja nije retkost ukoliko se nema uslova za proširenje aktuelne zbirke, Kijari je ugrađen kontraceptivni implant. To je život zooloških vrtova. To uopšte nije retkost. To nije, tako da kažem, neka smrtna kazna i šta je znaš šta smo mi uradimo. Mi nismo to uradili na kraju krajeva. Sad je stavljeno implant. Za godinu po dana posle toga opet može da se pari. Vidjet ćemo. I dok je za upravo ovaj slučaj odavno zatvoren, za deo javnosti on je još uvijek u žiži interesovanja, naročito kada se u komšinskim zemljama pojave lavići koji bi uzrastom mogli odgovarati i Kijarinim potomcima. Završnu reč daće nadležna inspekcija koja i dalje utvrđuje sve činjenice u vezi sa ovim događajem, koji će sigurno ostati zapamćen u Subotičkom zoološkom vrtu. Na svim nivoima očigledno i dalje se utvrđuju činjenice i poput prethodnog slučaja, taj slučaj je odneo jedan život pa evo traje 6 godina i ovo prilično dugo traje za moj ukus, moram priznati. Srboljube, kakva je procedura u ovakvim slučajevima i da li ih je uopšte bilo kada je Beogradski zoološki vrt u pitanju? Pa na našu sreću nije, ali to sad zavisi od institucije do institucije. Oni su verovatno procenili da treba da urade, odnosno da uzmu mladunce, što ja od kada sam u zoovrtu i posljednjih godina čini mi se da insistiramo na tome da ipak pustimo da priroda odradi svoje. Pa kako bude? Iz razloga što kada uzmete životinje i ručno ih othranite,
što se dešavalo naravno više puta. Vi dobijete jednu pitomu životinju koja je zanimljiva do nekog uzrasta i posetiocima i svima, međutim onda dobijate životinju koju je jako teško nazad vratiti u grupu, odnosno gotovo nemoguće. Mm. Tako da to nosi sa sobom onda dodatne probleme jer vi nemate drugi prostor za lavove, nemate... Je li bilo odbacivanja, ovo što sam pitala Jelena, o čemu smo pričali, je li bilo odbacivanja? Dešavalo se. I šta se onda dešava? Pa, kada morate, vi uzmete da odhranite ručno, kad nemate drugo rešenje, ali poenta cele priče je ovo što je Tibor rekao, bivši veterinar, ja ga poznajem sa Palića, ta kontracepcija i kontrola zbirke životinja, to je izuzetno važno. Vi možete do besvesti puštati životinje da se pari i razmnožavaju u tim kontrolisanim uslovima, će to naročito mačke ili vukovi ili bilo ko, oni će to raditi. Nije to ništa sporno. I dobijat ćete onda životinje koje su u srodstvu, u incestu i to nije dobro. Treba voditi računa to stručnjaci, naravno. Postoji na nivou Evrope jedan program koji se zove ZIMS, u kom se vode sve životinje u zoološkim vrtovima koji su članovi ili pristupni članovi Evropske asocijacije za vrtove, gde vi imate svaku životinju unešenu sa brojem mikročipa, poreklom, polom i svim ostalim potrebnim informacijama, gde se izuzetno vodi računa da se ne mešaju životinje koje su u srodstvu ili su potekli iz istih legala. Sutra je moguće da naš lav, ako je nama u višku, završi, u Segedinu, kao što je završio pre 10. godina. Da i ne bi bilo tako dobro. Kompleksnije je to dosta od tog samog uzimanja ili neuzimanja mladunaca. Vi tu možete rizikovati i pustiti da majka othrani dvoje ili ne othrani ni jednog, da otac napadne pa pojede mladunče. Nažalost, to se dešava i u prirodi. Da. Vi ste sačuvali Arčibalda. Da. Jeste? Da. Da. Na koji način? Pa... Kako mislite na koji način? Pa, mislim, odbacili su ga, bili su ga odbacili. Pa jeste, ali je othranjen ručno i imamo, što je možda čak i problem, imamo jovu našeg starog šimpanzu koji je ručno othranjen majmun i koji uopšte ne reaguje na druge majmune, reaguje samo na ljude. Ali ova vrsta, kada je Arčibald u pitanju, to je Pinturong i on se vrlo, mislim, retko viđa. A mi kod Pinturonga imamo problem što je majka uvek odbaci do sada, imali smo do sada 2 ili 3 okute i svaki put je odbacili. Onda smo imali gubitke prvih godina, onda smo morali da uskočimo da uzmemo mladunce, ali vidjet ćemo i to sad šta ćemo da radimo, da li ćemo dalje puštati da se pare, odnosno da li ćemo davati kontracepciju ili ne u budućnosti. Da, i da li će na taj način. Imamo nekoga na rezi. Jer oni su sad interesantni i lepo nam je da imamo veću grupu, ali ne možemo ni, da kažem, u nedogled širiti. Imamo nekoga na vezi ko želi da vam postavi pitanje. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja slušam već duže vreme tu tužnu priču, pa prosto, znači, ono, ne mogu da uopšte poverujem da se tako nešto moglo i dogoditi, prosto da se to i dalje dešava i veoma mi je žao zbog mladunaca i veoma sam baš onako uzbuđena sada, tako da, eto, samo da vas pozdravim, da pohvalim vaš program. Hvala. Je li idete u zoološki vrt? Ono što hoću da vas pitam, je li posećujete zoološke vrtove? Da. Da, da, da. Ranije mnogo češće dok su deca bila mala, a sad ne baš toliko, mada veoma, veoma mi je prijatno kad odem do zoološkog vrta, naročito kad proleće dođe i upravo kad su mladunci u pitanju. E, to znači uskoro vas vidimo tamo. Hvala vam najljepše što ste se uključili u naš program. Krijumčarenje životinja, to je i ozbiljna tema i biznis, pretpostavljam da to Jorka budnim okom prati, a takođe i da je Srboljub upućen u sve ono što se dešava na tom crnom tržištu. Zaista to je ozbiljan biznis i carinici su imali zaplene raznih egzotičnih životinja. Od ptica, majmuna, zmija, pauka, guštera, do kornjača i slično. I evo, kako je ta oblast ovde uređena, hajde da kažemo, nekim zakonskim aktima, koliko se zakon sprovodi i kako uopšte može doći do ove dinamike na tom crnom tržištu kada su i ovi prostori u pitanju? Pa, kao što ste rekli, to je poprilično unosan biznis, da se tako, i to kriminalni biznis. I mi imamo podatak, da to je podatak Interpola zapravo, da na svetskom tržištu godišnje se obrne 23 milijarde dolara, američkih dolara, što u suštini ovu kriminalnu radnju stavlja na neko četvrto mesto odmah iza trgovine narkoticima, oružjem i ljudima.
Tako da izuzetno je... Izuzetno da ljudi je... prosto vole da imaju nešto egzotično, jeste, to je, specifično. Za mnoge je to stvar, statusni simbol, stvar prestiža. Prestiža, da. Jeste, i, ove, i u principu, kada je Srbija u pitanju, mi također imamo problem sa ilegalnom trgovinom ugroženim vrstama i također smo, da kažem, tranzitna zemlja, odnosno na put od zemlje porekla do Evropske unije, životinje prolaze kroz Srbiju. Regulativa, postoji međunarodna regulativa, u pitanju je konvencija o međunarodnoj trgovini i ugroženim vrstama divlje faune i flore, to je CITES konvencija takozvana, koja je naša država potpisala, tako da mi smo da kažem deo te konvencije. Pa da, svi su naravno, potpisnici, ali kao tržište vidim funkcioniše. Problem je u praksi, mislim, kao i sve ostalo, u suštini problem je u sprovođenju zakona, postoje problemi na granici i mi nemamo problem samo sa tom međunarodnom trgovinom, imamo problem i sa unutrašnjom trgovinom koja nema veze sa CITESom, koja je deo. To ćemo pričati. Tako isto, je. Ako nam vreme bude dozvolilo ili ne već nekom drugom prilikom. Kakva je situacija, Srboljube? Jel dolaze ljudi kada shvate evo, da imaju neku egzotičnu vrstu, da je stigla na neki način do njih i onda kao odustanu? Da. I kao dođu do Zoološke vrste, kao, da donesu, šta ćemo? Misli, da poklone. Da. Pa u principu dođu. Dobra. Nije to toliko često. Neće su to papagaji ili tako neke vrste životinja koje ljudi jednostavno više ne... Jeste spremni da ih primite? Pa primamo uglavnom, aha, da. Aha. To je generalno problem, nije toliko problem ta zakonska regulativa, problem je sprovođenje. Dobro napisano. Na carinama se još i dobro radi, jer mi smo sve te životinje koje su zaplenjene prilikom krijumčarenja završe kod nas ili eventualno na Paliću. Mi smo pre nekog godina dobili 800 kornjača. Zamislite, neko je probao da prošli su 800 kornjača. Pa kud su krenule te kornjače? Pa ko zna za prodaju, da prodate svaku po 5 evra, pa računajte verovatno da je to neki unosan biznis. Ali uglavnom, mislim da to treba i rešavati na nekom nivou, da postoji neka institucija koja će se time konkretno baviti, jer mi sa našim kapacitetima to ne možemo sve uvek da primimo. To je jako teško. Dešava se da dođu zmije otrovnice koje mi ne možemo da držimo jer nemamo protiv otrove za njih, a opet nemate ko drugi. Da. Kome ćete ih dati? Ne možete ih ostaviti na carini u hangar. A šta se onda dešava u tom slučaju? Pa mi ih preuzmemo privremeno i onda im tražimo vlasnika. Ne, nego tražimo izmeštanje u neku instituciju u Evropi. Pa imate vi vlasnika koji bi voljeli da imaju te takve. Mi smo imali takvu situaciju, da. Mi smo imali takvu situaciju pre nekoliko godina, baš je bilo možda i znate. U Zagreb su otišle zmije. Deo zmije otišu u Zagreb, za deo zmije se ne zna gde su završile. Ali evo mi imamo ovu priču i o zapravo, mladić nije hteo da otkrije lokaciju u selu u Srbiji, zapravo drži tigra. Javio se, da, i kaže da su mu neki ljudi nudili pumu za 2000 evra u jako lošem stanju, jer su je družali u nehumanim uslovima u Crnoj Gori. Da. Ova priča postoji, ova priča zvanična, nikako je ne bismo pročitali da nije. I kome je sada nadležnost da se pozabavi i istraži ovo čitav? Nadležno ministarstvo, Zavod za zaštitu prirode, na kraju i policija, koja je... Krivično delo. Pa, mislim, imali ste ovo glava sad što se digla čitava frka u Crnoj Gori i to je neko uneo tamo, ko zna odakle i ko zna kako. Tamo svašta, Boga mi ima, evo i puma, znači i lav. Pa ima, iznenadili biste se čega sve ima. Mnogo toga ima i kod nas, i u Crnoj Gori, i u okruženju uopšte. Tako da to nije predmet našeg interesovanja i delovanja, ali svakako da neko mora time da se pozabavi. I da se skreće pažnja, jer ste nekako ipak vezani za to. Postoji tu još jedan problem. Mi u suštini u takvim situacijama ono što bi trebalo da se uradi je da se ta životinja izmesti, a naravno počinilac kazni. Međutim, vi imate situaciju da mi nemamo dovoljno prihvatnih centara, odnosno prihvatilišta za takve... Nemamo ni jedan, a ne dovoljno. Mi imamo, naravno, da, mislim, imamo zovrt u Beogradu i na Paliću i to je sve. A to su zovrtovi koji već same po sebi nemaju, znači pričali smo malo pre da oni nemaju mesta za nove životinje, da ni za postojeće životinje tu nije moguće obezbediti adekvatne uslove, a kamoli sad za nove životinje. Dakle, potrebno je, i to je naša standardna priča, mi napišemo zakone, a uopšte ne razmišljamo kako da ih sprovedemo.
Da, to ili prepišemo ili neko nam prosto... I da kažem, nije čak ni problem samih prostora koji će neko nekad napraviti, nije važno. Vi morate imati i stručne ljude koji će sa tim životinjama raditi i čuvati. To sam htjela da vas pitam, pa jesam već u jednom trenutku, pa ste mi nekako preskočili, a to je taj početak kad ste došli na poziciju najodgovornijeg za Beogradski zoološki vrt, sa kojim ste se problemima prosto susretali, šta ste morali ono neviđenom dinamikom da rešavate i na koji način ste birali tim upravo te stručnjake iz različitih segmenata da bi zoološki vrt funkcionisao? Sve je to proces kao i sve drugo. Ja sam već radio skoro 5 godina u vrtu pre nego što sam postao direktor, tako da sam imao ipak predznanje neko i bilo mi je dosta lakše da sve to sagledam jer sam ga već sagledavao tako reći tih godina dok sam radio. Malo po malo smo uvodili biologe, veterinare, imamo još nekih planova da dovedemo kvalitetnije kadra, imamo mi dobre stručnjake za ptice, za određene vrste. S druge strane, opet imate naravno i ljude koji taj posao rade kao i svaki drugi posao. Dođu, odrade i bez neke preterane empatije. Ali zato imamo i Kristijana koji 24 sata on spava u zoološkom vrtu. Privremeno samo. Privremeno. Ali neverovatnu posvećenost i ljubav vidimo koju daje životinjama. Jeste, imate ljude jednostavno, ali opet kažem, kao i u svakom poslu. Imate sigurno i vi ovdje na televiziji nekog koji je potpuno posvećen, nekog koji jednostavno... Mi smo svi posvećeni 100%. I uživamo onome što radimo. Onda je vaš ovaj... Stvarno jesmo. Da, voleli bismo da, naravno, kada su životinje u pitanju odnos i stav, što kažete na temu uopšte jedne osvešćenosti, kako bih rekla, populacije, građanstva? Pretpostavljam da ste i to negde pratili kroz neku vrstu analize, jer kažu odnos prema životinjama i kako vozimo, odnosno saobraćaj, mnogo može da kaže o jednoj naciji, o jednom narodu. Pa gledaš šta, ima dosta pomaka. Evo, mi smo, na primjer, interesantna priča, imali smo ove situacije da su nam se obraćali roditelji, jer s obzirom da deca kroz školu vrlo često odlaze u zoovrt sa odeljenjem. Bilo je dece koje to prosto nisu želela. Ona su smatrala da ako plate kartu, da će prosto učestovati u nečemu što nisu želela, da će podržavati taj, da kažem, iskorišćavanje životinja na jedan način na koji oni misle to ne treba da rade. Znači, imate sad neke nove generacije koje zoološki vrt potpuno drugačije. Znači, to su školska deca. I desilo se da su prosto učitelji hteli da im smanje ocenu ili da im daju neku vrstu penala zbog toga. I onda su nam se roditelji prosto obratili sa pričom šta da radi. Onda smo im prosto mi pomogli da naprave, odnosno da ostvare svoje pravo na prigovor savesti. To je ustavno zagarantovano pravo svima, gde svako od nas može da odbije radnju koja nije u skladu sa našom savešću. To je bilo prihvaćeno. Ali hoću da kažem da ima, prosto je nama bilo stalo do toga da podržimo već decu koja imaju svest na tom nivou. Da, a opet sa druge strane, kada imamo lep zoološki vrt sa svim onim uslovnostima koje životinje bi trebalo da imaju, onda to je ozbiljna turistička atrakcija, složit ćete se, i veliki doprinos privredi. Da, doprinos privredi, a naravno i značaj u odnosu na obrazovne institucije. Znate šta, na primjer u Šembrunu, u Beču, u zoološkom vrtu, oni imaju jednu ozbiljnu saradnju sa veterinarskim i biološkim fakultetom, gde oni, to je jedna nastavna baza praktično za sve njihove studente. Meni je želja da to i Beogradski zoološki vrt jednog dana postane. Mi imamo sad saradnju s fakultetima, ali je još to uvek na nekom mnogo nižem nivou nego što je to tamo. Nadam se evo da ćemo ove godine krenuti sa izgradnjom tog edukativnog centra koji već najavljujemo nekoliko godina, gde će biti jedan prostor, bukvalno učionice, nove ambulante za edukaciju budućih veterinara, biologa i svih drugih koji su zainteresovani da čuju nešto zanimljivo o životinju. Da, to može biti i običan svet. Naravno, školska deca, kao što je rekla. Da, školska deca takođe. I neki neobični mizaci mogu biti kućni ljubimci, to smo konstatovali, ali ne bi trebalo da stižu do nas tim nekim crnim putevima i stazama. Ređi su od pasa i od mačaka, ali naša Danica je pronašla kuću u kojoj su gušteri i zmije ravnopravni članovi porodice. E, baš da vidim. Pa Danice, koliko članova broji ta proširena porodica? Vidim već da je jedan ljubimac na tvom ramenu.
Da, i baš se trudi da ode iza, ne želi izgleda da se snima. Što se tiče ove porodice Vučinić, oni imaju ceo svoj terarijum ovde, terakva, i njih pored troje dece, mame, tate i bake, postoji ovde u stanu više od 50 različitih životinja, odnosno 50 različitih gmizavaca. Sa nama su naravno Marija i Nebojša Vučinić. Milice, izvini, Vučinić. Odnosno, i vi ste Vučko, tako ste mi rekli da vas svi znaju. Pa kada je krenula ta ljubav i odnosno koja je bila prva životinja koja je došla kod vas? Dobar dan, prvodanice, dobar dan gledaocima televizije i dobar dan svima u studiju. Pa otprilike ovo je šesta godina kako se mi bavimo teraristikom malo ozbiljnije. Ljubav je moja negde iz detinjstva. Deca su izrazila želju da imaju nekog egzotičnog ljubimca i tako je sve krenulo. Dobili smo prvo jednog leopard gekona od mog drugara, onda je mlađa ćerka dobila loptastog pitona za poklon za rođendan i onda je krenulo sve zajedno. Hoćete da me upoznate sa ovim životinjama? O kome se ovde radi? Kako se zovu? Ovako, ovo je loptasti piton, inače zove se Zoe, to nam je najstariji primerak u kući, ona ima 9 godina. To što je kod tebe na ramenu, to je Rajko, inače iz našeg legla, a ovo je Marina, ona je kupljena da bi napravila reprodukciju, pošto je atraktivna. Mnogo je lepa Marina. Inače, loptasti pitoni su sa afričkog kontinenta, bradate agame su sa australijskog kontinenta i imamo boa konstriktor koja je sa južnoameričkog kontinenta, tako da imamo zastupljenost sa svih delova sveta. A reci mi ti, koliko su te životinje, odnosno gmizavci, da li se oni obraduju tebi kao i možda pas, mačka? Pa dobro, to je malo pitanje koje ne može baš precizno da se da odgovor, jer mi zapravo ne znamo kako u njihovim glavama to sve izgleda, ali kako se zove, da postoji interakcija sa njima, postoji, jer oni itekako reaguju na neke pokrete, gledaju televizor, konkretno bradate agame, i izuzetno reaguju na to što se dešava na televizoru, pogotovo kada treba da jedu i kada se prinese njihova čini ovako terarijumu, onda je to ludnica. Tačno, evo vidimo sad i Rajka da se posmatra tamo u ekranu. Tu imate još jednu životinju, moramo da sada čučnemo kako bismo se sa njim upoznali. Zdravo, kako se on zove i kako se on druži sa ostalim životinjama, sa zmijama, ili se plaši? To je Tor, on je srpski odbrambeni pas, pa njemu su ove životinje jako interesantne sada, možda bih hteo i da ih proba, ali za sada samo komuniciraju preko stakla, nekad se igraju, konkretno Roki koji se nalazi ovde u ovom najdonjem terarijumu. Da, oni se najčešće druže jer Tor laje na njega, on skače po staklu i grebe, tako da je to još jedna vrsta interakcije, iako su skroz različite životinje u pitanju. Koliko ima posla u kući oko svih ovih životinja? Pa kada se redovno održava, sve to može da se obavi u recimo pola sata dnevne aktivnosti. Nije neka velika aktivnost, mada generalno zahtevaju neki svoj deo da imaju, da im se posveti, da im se očisti terarijum, da recimo agame se kupaju jednom nedeljno kako bi pile vode, ili one tako piju vodu kad uđu u vodu. Tako da imaju faktički nedeljom imaju svoj spa dan kada se kupaju, kada su u kadi. Oko ostalih životinja manje više. Agame su najaktivnije jer su one dnevne životinje pa su preko dana aktivne, a sve ostale loptasti pitoni i leopard gekoni su noćne životinje, tako da preko dana nisu toliko aktivne koliko su noću, tako da imamo preko dana i preko noći, odnosno u večernjim satima. Stalno ima posla. A da li porodice sa malom decom mogu da imaju ove životinje, a da ne budu deca ugrožena ili da se nešto loše ne desi? Naravno da, imamo mi dosta ljudi koji su nabavili od naših ljubimaca njihove bebe, tako da apsolutno iskustvo je pozitivno u tom delu. Sa stvari je onoga ko šta voli. Manje se zmije vole zato što mi imamo predrasude o zmijama, ali ove zmije nisu kao zmije iz prirode, pritom nisu ni otrovnice, udavi su. I ono što je najbitnije, pošto i tema emisije koja je trenutno u toku kod Ivone u
studiju, gosti, ovaj, sve su zmije legalne, čipovane su, označene, dobile sertifikat od CITES-ove kancelarije u Ministarstvu za zaštitu životne sredine, tako da faktički imamo saradnju sa onim institucijama s kojima je potrebno i apsolutno bezbedno je za korišćenje, odnosno, pardon, za... Smeju da budu u kući, smeju da borave. Da budu u kući kao što su kod nas, naravno. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Ivon, mi te odavde pozdravljamo i evo, da li ti želiš neku bradatu agavu da ti agamu da ti donesem? Pa, Rajko, ne, hvala, ostavit ću vlasnicima, ja već imam svoje dva kućne ljubimca koje uzimaju malo više vremena za održavanje. To su one redovne, bar tri šetnje. Možda bi se tamo lepo družili. Rajko ovaj, je prilično miran. Da, znam da je miran ovaj, ali i odgovornost je, naravno, mora i da se da i da se jede i da bude u adekvatnim uslovima. Da li su ovo adekvatni uslovi za ovaj broj reptila, tako pripadaju ovaj, toj vrsti. Kada govorimo o stanu, bez obzira što stoje nekako ovaj, u tim, ne znam ni ja sada, kao akvarijum, terarijum i da, ovaj, nekako nam se čini da možda ih ima previše ili smo možda loš utisak stekli. Pa ja sam nisam do kraja videla koje su, da kažem, sve vrste ovde prisutne, ali ovi činjenice da što je opet veći broj na da kažem, i ne znamo da li je ovo stan, kuća, šta je, da li tu ima više prostora ili manje prostora, ali činjenica što je više životinja na manjem prostoru, to je, da kažem, to manje dobro. I ne samo to, da kažem, mislim, divlje životinje u suštini, ja znam da je to interesantno i stvarno mnogima je interesantno i oni su vrlo simpatični i ove agamice i zmije i sve to, ali držanje životinje, jednostavno, divlje životinje nisu dobri ljubimci, prosto za mnoge vlasnike, za većinu vlasnika, da tako kažem. Ima entuzijasta koji zaista ulažu svoju ljubav, vreme, trud u to da ih odgaje na pravi način. Međutim, većina ljudi ih kupuje prosto zato što su interesantni, zato što se privlači pažnja time što vi imate neku egzotičnu životinju. A su dozvoljene, je li uopšte dozvoljene zakonom držanje ovih životinja? Jeste, ako ste podneli zahtjev i dobili dozvolu da ih držite, ako obezbedite adekvatne uslove, nema razloga da ne možete ih držati. Ali ima zabranjenih životinja, pretpostavljam da ovaj govor ludilo što se desilo sa ovim otrovnicama, da su to zabranjena kategorija. Ne postoji kategorija kao kategorija zabranjenu, ali vas jednostavno propisi navode na to šta možete, a šta ne možete. Ako želite držati otrovnice, morate imati protivotrov. U Srbiji ne postoji naravno protivotrov za afričke zmije ili bilo koju neku drugu vrstu otrovnice, tako da onda vas to ograničava da jednostavno ne možete da ih držite. To sad nema zabranjenih, da kažemo, životinja, ali postoje jednostavno propisani uslovi koji vas ograničavaju šta možete, a šta ne možete držati. Pa malo i kao glave, kao i odgovornosti. Da, ne bismo došli u tu situaciju da u kredencu držimo zmiju otrovnicu. Što se dešavalo, sad si mi malo čas ispričao. Tako da ova oblast ozbiljno mora da se uredi. Sad više ne govorimo o zoološkom vrtu, već uopšte o kućnim ljubimcima na teritoriji grada Beograda i šire. U svakom slučaju mi se vidimo, proleće definitivno najavljuje nekako i povećan broj dolazaka u zoološki vrt, jel da? Jeste, lepše vreme, pa je nekako postajemo aktuelniji. I to molila bih građane da poštuju, ako piše pored ne hraniti životinje, onda nemojte to da činite, ima dovoljno hrane, tako za sve. Tako je, i količine su propisane, postoje jelovnice, svaku životinju. Kako me to, imam tu hiljadu stvari koje Orka neka nastavi da radi svoj posao, prosto da se bavi i napuštenim i nenapuštenim životinjima uopšte u ovom oblašću, da nam skreće pažnju na probleme. Mislim da je vaš prvenstveno to zadatak. Pozdravite deo, odnosno ostatak ekipe. Hvala što ste bili popodneva gosti emisije. Mi danas u nastavku pričamo o pesmama koje većina nas zapeva u kafani, a retko se bavimo njihovim tekstovima. Zašto su najpopularnije baš one koje u suštini promovišu žene u odnosu na muškarca? I to na koji način? Slušaj sad. I šta sve mi možemo biti danas? Ispitni rad Ane Ninković na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu izazvao je lavinu komentara i različite debate na društvenim mrežama. Jedni su šokirani, zato što to nikad nisu obraćali pažnju prosto na sastav, odnosno na tekst tih pesama. A zašto u najpopularnijim pesmama muškarci pozivaju se da tuku, muče, ubiju ili ponize ženu? Drugi ipak smatraju da je umetnička sloboda i da niko zapravo nije imao nameru da poziva na nasilje. Mi smo baš
Sanom hteli da razgovaramo o tome i evo, ona je sa nama na telefonskoj i video vezi. Ana, kakve si ti komentare čula i zapravo dobar dan i hvala ti što si tu i spremna da govoriš za našu televiziju i šta je tebi u tom smislu negde bilo najzanimljivije s obzirom da si se ozbiljno i dugo i predano bavila ovim istraživanjem, hajde da kažem, odnosno ovim radom? Dobar dan, hvala vama na pozivu. Pa komentara ima mnogo na društvenim mrežama, na portalima. Ja sam se trudim se da portale ne čitam prosto zato što previše bi bilo. Na društvenim mrežama ima i pozitivnih i negativnih. Oni koji su mi nekako najviše zapali za oko što se tiče negativnih jesu oni koji se tiču odbrane nekih voljenih izvođača. Kao da sam napala konkretno te izvođače, kao da sam uopšte išta napala, jel? A ne da sam uključila prosto pesme. Što se tiče pozitivnih, najinteresantniji, odnosno najdraži su mi oni u kojima mi se najčešće žene, komentatorke, zahvaljuju. I takođe nešto što bih dodala jeste da mi se nekolicina prosvetnih radnika i profesora na fakultetu, što javila, što sam čula iz druge ruke, da će ovaj video pokazivati i svojim đacima, odnosno studentima, i to mi je onako stvarno ogroman kompliment. E pa dobro, kako je počelo sve? Nije sada važno da li slušaš ovu vrstu muzike ili ne, moramo, svako od nas je morao čuti. Mislim, onda ti je to negde skrenulo pažnju, krenulo si da se baviš, pretpostavljam, analizom, kao ček, šta kaže, zgazi me, slomi me, ali kao nikom ne daj me, na primjer, sad sam parafrazirala. I onda su zapravo počele da se nižu takve numere, se zaista one i nižu od 90-ih godina, pa evo sve do sad. Da, stvar je u tome što sam ja, interesujem se za položaj žena u društvu, za ravnopravnost, za feminizam, nasilje nad ženama i tako dalje. I nekako, zaista su mi te pesme bole uši, odnosno ti tekstovi, tako da nije to meni bilo ništa novo u tom smislu. Članice grupe na Facebooku koja se zove Ženska posla pomogli su mi da skupim ove numere, odnosno da sakupim što više pesama koje se tiču ove, koje u sebi tako imaju motive nasilja nad ženama, odnosno tog ženskog poniženja. Tako da, eto, tako je nastalo ovo. A što se tiče ideje, došlo je tako što, dakle, ovo je ispitni rad iz predmeta pop kultura. Želela sam da obradim neku temu koja je meni važna, a naravno, jel tako, tiče se pop kulture, tako da nekako ovo se samo nametnulo. E da, podelila si video na dva dela, zapravo na žensku i mušku perspektivu, ali sa istim motivom, ljubav se dokazuje nasiljem i poniženjem koje se romantizuje. Tako je negde analiza onoga što si ti uradila na svom radu na Fakultetu dramskih umetnosti. Tako je, da. Pa zapravo podela je trebalo prvo da bude na neke kao uže tematske celine, odnosno podelila sam na te motive poniženja, na motive fizičkog, zatim seksualnog nasilja i kombinaciju svega toga. Međutim, kada sam počela taj proces montaža, shvatila sam da se muzičke podloge zapravo baš i ne uklapaju onako kako bih ja to volela, tako da je nekako spontano došlo i do toga da podelim na ženske i muške. A onda sam shvatila, odnosno i tu sam primetila zapravo jedno pravilo. Žene, odnosno ti, jel tako, ženski lirski subjekti traže, odnosno dokazuju svoju ljubav nekim poniženjem, dok muški mahom prosto ili prete toj nekoj neposlušnoj ženi ili pričaju o tome i hvale se kako, šta će da joj rade, šta su joj radili i tako dalje. Da. 300.000 pregleda za samo par dana na YouTube, jel te to iznenadilo? I mislim, očigledno će ovo biti sastavni deo i prosvetnih radnika kada budu želeli da pričaju upravo o načinu na koji treba da se izražavamo, pišemo i zbog čega je nešto loše, nešto dobro i šta je sam podtekst nečega. Ali pretpostavljam da ono 300.000, wow, to je sad važno. Da.
Pa jeste, jeste. Ja sam ovo podelila na YouTube-u inicijalno kako bih lakše delila sa ljudima oko sebe. Okačila sam na svoj Facebook profil koji je u principu privatan, prosto tu me mahom prate ljudi koji me poznaju, dakle ne služi ni za kakvu promociju ili bilo šta. Međutim, onda je do snimka nekako došla Biljana Srbljanović koja me podelila na svom Facebook profilu. Ove, a onda je nakon toga portal N1 to izbacio vest o tome i I onda tako. Da. I ovaj, 36 pesama zapravo se nalazi na ovoj kompilaciji, ako bismo tako mogli da je nazovemo. Ja sam stavila sve malo u kontekst 90-ih, a zapravo prva pesma sa takvim tekstom je napisana 81. godine, a najnovija 2020. I koje bi ti sad u toj zbirci negde lično i kada kažeš ima i numera u kome se sve to zajedno nalaze, svi ti motivi, koja je to najjača što bi ovaj u slengu rekli, koja predstavlja upravo to i poniženje i nasilje, ali ona to želi i on je spreman da je to i učini. Pa u tom smislu, što se tiče kombinacije, rekla bih da je to Cecina pesma Gore od ljubavi, gde kaže po svakoj suzi tuci me. Međutim, ipak su mi ove muške, jel tako, koje se nalaze na kraju, koje su mahom rap žanra i rock žanra, tu ipak je divije. Ne znam, prosto ta količina agresije i morbidnosti. Šta na primer? Šta, daj mi neki deo. Da, udaranje maljem u glavu, poslaću te pismom, ubio bi te, ali nisi vredna robije i tako dalje. Da. Ti, da, novi light motivi, da, u rap muzici. Šta si dobila za ovaj rad? Desetku sam dobila. Bravo. Kakvi su sad planovi? Mislim, jer ovo negde te negde obrnulo tvoju priču, ne znam kakvi su planovi uopšte profesionalni tvoji, lični, po završetku fakulteta. Pa završetak, odnosno po završetku ćemo videti, ali jesu možda donekle obrnuli to što se tiče čime bi se bavila za taj konačni master rad. Nije mi bio plan da se bavim ovim, ali mnogo ljudi je rekao moraš da nastaviš sad, moraš da nešto veće da napraviš, ali vidjet ćemo, o tom potom ima još minimum nekoliko meseci do toga, tako da vidimo. Da. Zahvalili su ti se, rekla si uvodnoj priči profesori srpskog, je li tako, i kakvu su ideju imali da zapravo ovaj predložak prezentuju svojim đacima, je li da? Zapravo, zahvalili su mi se različiti profesori. Lično mi se javila jedna profesorka muzičkog koja predaje u osnovnoj i srednjoj školi. Iz neke druge, treće ruke sam čula i komentare profesora, čini mi se iz Novog Sada, sa psihologije, koji će svojim studentima puštati ovaj snimak. Tako da, mislim da nekako, naročito mladima, nije možda zgore govo pustiti. U tom smislu, ako ništa drugo, ajde da vidimo čega ovde sve ima. Pa onda makar da mi čujemo. Ako do sada nismo čuli, ajde vi čujte. Slušajte šta slušate. Ej, veliko ti hvala što si bila tu sa nama. Hvala vam. U rubrici Mi O. A evo, profesorka srpskog, jedna profesorka srpskog je naša gošća. Čitaoci će zapravo biti obradovani još jednom novom knjigom u našim knjižarama. Autorka Milice Zorić, koja je profesorka srpskog jezika i književnosti, da kažemo pun naziv, i zapravo autorka knjige Siroče. Dobar dan, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili ovog četvrtka za gledalce emisije Mi danas, K1 televizije. I evo, pretpostavljam da vam je bilo zanimljivo, ne znam da ste već bili u prilici da vidite šta je ova mlada žena uradila, ali ovo iščitavanje muzike koja je svuda oko nas, a mi je vrlo često u kafanama, mislim, ne postoji mesto gde se nešto proslavlja, da se bar jedna pesma takva ne čuje, a da potpuno nismo ni osvešćeni šta i mi zajedno pevamo sa pevačem. Upravo tako, vrlo interesantna tema, zaista, evo, pažljivo sam slušala dok sedim ovde. Nismo svesni teksta, muzika, melodija je napravljena tako, ja mislim, definitivno da se lepi za uši, a tekst nekako, pogotovo u omladini, izostane iz konteksta, tako da mislim da ono što čujemo
u školskim dvorištima, pogotovo kad su maturske večeri. I vi budete iznenađeni, jel da? Bez obzira što ste mlada žena i nego ste prošli kroz 90 i znate kada. I kao majka znam i u kući šta se sluša, ali ipak budem uvek iznenađena. Juka, šta, da, da. U svakom slučaju, jer bi moglo da se kaže da se vi bavite jednim vidom nasilja u svom romanu, odnosno u svojoj knjizi? Da, nasilja nad ženama. To je onako jedna poprilično osetljiva tema danas, ali s obzirom da je jedan segment romana takav da počinje posle Drugog svetskog rata, kada je ipak bilo jedno drugačije. Mislim, ovde je uvek patrijarhalni Balkan, čak i danas, mislim, da se činjenično... Često o tome mi govorimo ovde, razgovarajući baš konkretno o nasilju nad ženama. Upravo to. Ali u to doba, pošto je naslov romana Siroče, glavna junakinja ima jednu specifičnu životnu sudbinu, a inače je pisana knjiga po istinitim događajima, što daje neku posebnu težinu svemu. A nekako stičem utisak i da je teška, mislim, u toj sudbinskoj priči te žene kroz šta je prošla. Glavna junakinja je ostala siroče sa 9 godina, potpuno izgubila je prvo oca, pa majku, pa onda i sestru. I onda je tako išla od familije do familije i očekali su samo da je što pre udaju, da je se što pre liše, da tako kažem. I onda je udata bila za jednog oficira koji je bio i pripadnik OZNE, Kosovac, sila u to doba, partizan. Vedrio i oblačio, što bi naši rekli. I donosio najrazličitije moguće odluke koje su se ticale života. Apsolutno, voleo i dobru kapljicu, voleo da popije. I onda je to nasilje u romanu predstavljeno zaista detaljno. I verujte mi, reakcije su burne. Pa verujem. Na promocijama, mi smo imali prve promocije, pošto radnje romana počinje u Timočkoj krajini, želeli smo da upravo krenemo tu sa promocijama. I uvek na promocijama se razvije debata. Da li opravdavamo ostajanje u braku sa takvom osobom, ali znate kako žrtvi je lako suditi ukoliko niste u ulozi žrtve. I opet nekako kroz psihologizaciju muškog lika dovela sam čitaoce do toga da faktički postoji opravdanje zašto on to čini, jer ipak i on ima jednu tešku život, mislim ukoliko uopšte opravdanje za ma kakvo nasilje može biti, ali izuzetna je teška životna priča i glavnog lika. Vi ste skoro ušli u glumački proces, znate kako glumci moraju da brane svoj lik, iako je najlošiji na svetu, ali da pronalaze te duboke razloge zašto je on postao takav kakav jeste. Kakav jeste, jer i on je imao zaista jednu tešku, on je ovako afirmativno i nosilac spomenice partizanske i veliki borac i ratnik, sve to divno zvuči, ali u svojoj kući on je apsolutni tiranin žene i dece. Da, to su ti ljudi koji kažu kao za prijatelja, ali stvarno to su sad neka kao opšte mesta, ali toliko utemeljena u našoj tradiciji, sa prijateljima u kafani, u tom nekom ambijentu, veseo, pun duha, a onda se pretvara u jednu strašnu crnu senku kada se vrata svog doma zatvore. I onda se naša publika tako podeli na promocijama, bukvalno sve se podvede na one koji brane ostajanje u takvom braku i na one koji su svakako... Koji su argumenti za branjenje ostajanja u jednom takvom braku? Vreme, nemogućnost da se ode, bez ikakve pomoći, gde bi glavna junakinja otišla, bez ikakvih sredstava, bez zanimanja, sa troje dece. Vi nas vraćate u to vreme Drugog svetskog rata, a mi sada isto pričamo o tome da žena mora biti finansijski, socijalno nekako osigurana da bi mogla i da najčešće su to neki od razloga zašto se ostaje u takvim zajednicama. Meni je to bilo fascinantno, naravno da sve što pišem u knjizi nije lično moj stav, nasilje nikakve vrste ne treba podnositi, ali samo da se razume zašto, znači prosto bez ikakvih sredstava, on je bio sila, gde god da bi otišla, još ne da je Bože decu da mu povede, on bi je našao. Da, upravo članovi te organizacije decu nisu ni ostavljene, već su supruge morale da odlaze same, pa se dešavalo da tek tokom života upoznaju svoje majke. I sve je to moglo po zadatku. Tako da nas vraćate u taj period, zapravo i u period da i u jednu intimnu i ličnu priču, kako kažete i po istinitim događajima, volećemo ovu ženu, to je izvesno, i pratiti je na ovom putu.
još jednom, knjiga se zove Siroče, a i već je doživjela svoju i premijeru, hajde tako da kažemo, i promocije širom Srbije, što pretpostavljam da taj tempo planirate da onako ubrzate. Korona je učinila svoje, pa nas je sve usporila. Ono što mi je još jedan važan segment, a malo nam je vremena ostalo, vas, vaše ličnosti, jeste da ste osnovali izdavačku kuću. Da. I ona se zove Huk. Yes. Huk. Huk. Da, Huk. Dobro. Hučimo. Da, hučite. A ovaj, po čemu specifična i drugačija od ostalih, zato što je takav neki Huk stigao do mene da jeste? Pa jeste. Za razliku od drugih izdavačkih kuća, konkretno mislim na gigante, mislim na velike izdavačke kuće, mi želimo da privučemo pisce koji su neafirmisani, koji nemaju ime ili neka druga sredstva. Dakle, da imamo sluha za sve one koji žele da pišu, jer ja kao profesor književnosti želim da vratim knjigu i pisanje na velika vrata u naše domove, želim da podržim bilo kakvo pisanje, naročito poezije koja danas potpuno izumire kao žanr. Dakle, imamo u planu i neku decu pisce, imamo jednu devojčicu koja ima 8 godina i izuzetno lepo piše, imamo zaista neke ozbiljne projekte. Gde vas nađemo? Postoji vjerovatno neka adresa? Imamo sajt Huk.rs za sada, još uvijek smo online, ali imamo krupne planove. Planove, da, super je ta podrška, uvijek nam treba i taj dobar vetar u leđe na putu svega onoga što zamislimo. Okruženje takođe, vi kao gledalci takođe. Mi danas toliko. Ostanite u Sky 1 televiziju, vidimo se sutra opet i družimo se i pričamo o svim zanimljivim temama, prvenstveno vama, a onda i nama. Doviđenje.